Pičko, evo, stigao ti mami, da znaš. Jesu mi je uzavljeno.
Ajde.
Evo ti Belja Miće, Belja! Opet je otkino. Evo ti Belja Miće, Belja! Od Ovo je
Thank you.
Ne,
Ne mogu se mi učiniti. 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 Ne mogu se mi učiniti.
Mnogo bolje. Ovo, oni,
Igraj!
Mira, mira. To zlatko nije počišano. Ovo je,
Nemoj
I mi krećemo. Ja tu moram gore šta je bilo na ono ljudi. Ajde,
siću! Ajde, Begi, igraj ti! Reci, ajde! Ne mogu ja vidjeti, ne mogu levo. Ti možeš, ja ne mogu, ja sako. Nema Belja specijalni, ne može. Pa i nije mogu.
E, pa da se igra, daj! E, nema pravo pomoći! Ajde, ne, pa mjesto! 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 Baburo! Baburo! Babu! Puta, dobro ću biti već, puta dovoljno da stvar ovdje isu već.
Hvala.
Odom se ti. Ali dres ne pušiš koji. To je Na mjestu i posebno šansu.
Zlatko mi je bolje. Da čujem musel govi da su mi zvon tamo. A mlada što je mi je bolje. I bi da su zvon su. Opuuu! Reče ga, sve ja. Reče ga. Ajde, rođu! Pa izvedi ti ljudi. Ja,
Ne, ti kada smo dođi igrali.
I onda kažu, neću više što da igraš. Da, mogu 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 da igraš. Thank you.
Tutto c'è bene. Ma stranici, stranici. Vai. Ja vam dajem od popova,
Ovdje to zoveš, ovdje to je pravo da ćete. Aj, sujo. Kad se razvalio kamera, jesu. Kad se razvalio kamera.
Kako se pomalo postavljaju?